Pozdrav svima, dragi garaci. Ovde sa vama jedan jedini Nemanja Palija. Još jedan video za večeras, dragi moji gledaoci, znači danas večeras, mislim večeras, da, danas. Večeras igramo Rise Up. Ovo će biti jedna od najčudnijih igara koji sam ja ikad igrao, ali hajde da krenemo ipak. Okej, shvatio sam, znači, op. Op, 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 ne, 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 bježte, ba, bježte, a, prvi sam, op, ne, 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 ja, otišao mi je balon, teško je igrat, moram da priznam, ali hajde ipak da krenemo, znači. E, ovako ću ja da radim za svaki slučaj, znači. Ja ću ja ovo da pređem. Joj, ovdje će biti veoma... Šta je ovo? Bješ, bješ... Joj! Kakvo je ovo ludo sranje? Ajde, idemo opet, znači. Brani balona. Okej. Okay. Okej, okay, zabranit ću balona. Samo da ja... Evo ti, miči se. Op, šta je ovo sada? E, bježte mi s puta, bo. Bježte, ba, ljudi, mi s puta. E, idemo, još jedna. Op. Joj! Joj! Joj, kako je ovo teško! Joj! Ajde, idemo ponovo. Okej. Okay. Mičte mi se s puta. Eće ti, men, budeš na putu. Mičte mi se s puta da vas ne bi ja... Opa, opa. Ma nema šanse da ovo pređem. Opet ovo sranje. No. Ajde idemo ponovo, znači, brani balona. Ali ovaj put sad ozbiljno. Okej, da ja smaknem ovo, znači. Joj, zaboravio sam na donje kocke. Ajde idemo opet. Ne! Having fun. Nije ova nikakva zabava. A idemo ovako, znači. Evo, ovako ćemo mi da, sa jednim prstom, znači. Ajde, bješte, ba, dođavola. Ajde, mičte, bre. Mičte mi se s ekrana. Mrš, bre, tamo. Ajde, mrš. Joj, pa kako je balon crku? Od čega je crko da mi je samo znat? E, tako, super, e, sad ovdje će biti malo zajebano, moram da priznam. Joj, pa ko će ovo smaket, ba, šta je sa tobom, ko će to da smakne? Ajmo, bježi. Jebote, život usta. Ajde, idemo ponovo, ajde. Idemo ovaj put, znači... Ne dam ovaj put da me samo tako razvalite. Da mi samo tako provalite moj balon, ne dam, vala. Ne, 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 polak, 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 polak. Koč, koč, bjež, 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 bjež. Tako, e, super nam ide. Super nam ide. Super nam ide, super. Ne, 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 jebote život! Ajmo, bježte mi s puta. Bježte mi, ba, s puta. Ajmo, bježte. Mora balon da prođe, ajmo, bježte. Ajmo, ba. Ajmo, joj!
614. Nije loše za moj prvi skor. Dragi garaci, ja se nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, obavezno like, share i subscribe. Hajde nek ovaj video dobije 8 lajkova, a 2 dislajka. Znači, nek ovaj video dobije 8 lajkova i 2 dislajka. Dragi garaci, ja se nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Mislim, nemojte da dislajkovajte uopšte. Znači, dragi garaci, mi se vidimo u sljedećem klipu. Ovo je bio Nemanja Palija. Bye!